Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u moj novi klip. Danas, kao što vidite, danas ćemo igrati Hi hello sa Sandrom. Da, i inače igrat ćemo klasik. Play. Skor je 7, pošto smo Teletabisi. Ovo je malo teško. Verovatno je više. Ne, možda je... Manje. Ali blizu je bilo. Dobro, 0. Dobro, ajde. To je za tebe ocena u školi. Ajde. Ajde. Da, manje. Ne, ja prvi put čujem za tog lika, ne znam za tebe. Ajde. Breaking Bad, Vanta Black. Vanta Black ima manje. Ajde. Da, bukvalno 10 puta ono. Više. Ali za malo. Ben, Peppa, Rib. Ne mislim da on ima više. Da, ima više, dosta više. To ima manje. Da, jeste. Za malo. Šta za malo, brate, 700 ti falilo. Dementija, manje. Gusto. Mozart. Više. Mislim, dobro, ajde, ali ja mislim da nije, niko ne gleda Mozart. Da, 7 milion ljudi, ono je. Manje, prvi put. Ja prvi put čujem za lika, ono, 1,5 miliona. Niko ne gleda za njega, 7,5 miliona ljudi. Inače da, ljudi, ako danas svaki pređi 25 suba, prema specijal. Znači, Dobre, ja sam odatle uspeo. Subajte se, znači, da, pozdravi onog lika Pixija. On je prvi rekao u prošloj epizodi. Da, hashtag poz. Pozdrav za Pixija, inače, opet pišite hashtag boom. To je od sad I naš... ko napiše prvi hashtag poz 2 puta, poz, dobija Pozdrav u sljedećem klipu. u sljedeća 2 klipa. Ne, samo u sljedećem. Dobro, ajde. Ali idi, pa više. A ima? Ovo je sigurno manje. Mislim, ono kad nešto imaš 6 miliona. Ajde. Brian Club, manje. Ili ima milion ili malo. Sam ti rekao. 33.000. Ovo mora... 8.000. Stvarno. A jedno mi je bilo 0. Niko nije išao. Manje. Adolf, ima više. Hitler, naravno, više, ono milion ljudi traži Hitlera. Aj, Tunes, više. Kažem ti, to je 100. Ovo onako logično, brate, čim nešto ima 11. World Hunger manje. Nikog nije briga, kažem ti. Šta ćemo? Više. Izvinite, zbog ovoga mi nismo krivi. Da. Ovo manje. Pravite se ko da ovo niste vidjeli. Manje. Ima, ja mislim on ima milion ili manje. Ajde. Isto, a dobro, sve jedno bi bilo. Smosh, manje. Prvi put čujem ono. Još jedna i dobit ćeš. Manje. Ne znam! Aj, manje. Sad ću, zatvorimo Ne, oči. manje je. Kaj sam klikao? Nije manje, ajde. To Idemo. Love Island više od ovoga. Više. I to dosta više. Jester, manje. Dosta manje. Kažem ti. Harry Potter više. Odmah. I ovo Germany manje ima. A dobro, milijon. Samo milijon. Manje. Manje, ono. Znači logično. 15. Ja mislim da ima više. Samo 60, ali dobro. Ajde. Give me my pack. Ajde, da. Around the world. Vidi, hoćeš klasik ili taj? Ajde probamo taj. Ajde. Ok, ovo je malo teže. Ovo su, ja mislim, Manje, gradovi. ono.
Znači, pazi, grad i stepenice u nekom gradu, ono. Samo da vidim koliko snimamo. 5 minuta. Dobro. Mount Fuji. Viš. Više, mora više. Da. Death Valley. Zvuči mi da ima više, ali nekako mi povlači da ima manje. Šta je? Aj manje. Isto. Dobro je, i manje i više. Ni manje ni više. Huangaš. Neka planina. Možda ima više. Ja mislim da ima manje. Ja mislim da ima više. Ili 33 ili 33.000, ajde. Ovo je. To, tako je. Inače, hoćeš u sljedećem, kad završimo da u sljedećoj ko pogreši da dobije, na primjer, Šamar. Ne, čvrgu, može. Nešto, smislit ćemo uglavnom. Dobro. Više, mora više. Jak sam. Tajland. Više. Više, da. Dosta više. Grčka još više. Nije. Molim? Ajde sada, idi klasik. Ne, nećemo. Nažalost, ovo će morati da bude kraj klipa. Pošto moramo da idemo. Ne moramo, sećaš se. Da, moramo. Sjećaš se ono za 10 minuta. Ne, tvoja mama je rekla da ne ide. A da, ipak da nastavljamo klip. Kako sam failila? Izvinite, upravo sam bio stopirao video. Ponovo. Znači, ja snimamo po 4. put. Da, ali ovo je nastavak, znači, brat. Ne, kada oni gledaju, bit će im sve. Ne, nisi trebao. Nema veze. Idemo još jedno. Bilo šta, ajde, samo Hajger. to. 390. Neka, ja Hajger, ono 390. Dobro, idi na klasik. Kako? Pa daj. Daj, evo. What the fuck si ti mi radio? Vrati ga. Čekaj, kako... Ne. Da. Kako? I sad idemo na klasik. Čuli ste, znači, dobio čvrgu. Što ti kažeš? Ja mislim da je Hajger. Ne, ona si niva. Hajger. Pazi, ne, pazi ovako. Jednom samo ja. A kad pogrešim dobijam čvrgu. Okay. A kad ti pogrešiš onda ti. Ajde. Hajger. Dobro je. Sad ti. Amazon Rainforest. Više. Čvrga. To će to odvalimo. Nema jaka. Ajde. Hoćemo bolje šamare? Ajde, ali iz početka, ajde. Izuka se. Ajde. Ne, sad ti. Da, od Apple-a. Odnako od Apple. Layminix. Više. To! Photoshop više. Da. Ono znači... Pokemon Go više. 83 miliona. Ajde. Mislim ono manje. Ajde se. Manje. To, tako, za sad niko nije zaradio šamar. Xnax. Ajde, šta je ovo? To! Ali nema jakih. Dobro, nisam te... Dobro, odvalio si me po naočarima, ne po foci, ali... Imaš samo jedan pokušaj, nema ponovo. Dobro. Aha. Prince ili... Ja sam. Ne, da, onaj koji pogreši, onaj igra drugi. YouTube je više, normalno. Milijardu. Ajde. Ano, brate, to nisam morao ni da razmišljam. Car wash, To je bilo? Manje. Tako je, 843, ajde. To, da, nisi čuo za neki viraž drugi šamar. Nikad, brate, ona. Nisam. Sad si mi, brate, po protezi odvalio, ona. Pa kad nosiš te skamerije po... Sad ja, moon loading, više. Dobre! Ali nema jakih. Ja sam... Nisam te možda onako 360 stepeni. Više snimamo. Pa stani, daj da ti odvolim šamarčinu. Dobro, povuci. Koliko snimaš? 9 minuta. Dobro, još malo ću.
Ti sada? Sada. Dobre. Sad sam se ja glavom. Vespa, više. Sad sam se ja odvalio bukvalno od zidu onako Italy, to. ajde. To. Šta to ti? Manji. Veoma manje Sandra, veoma. Ajde. Sad čekaj bre, da iz desne strane, neću s leve. Ajde. A ne da mi da pređe licu ljudi da ne zati. Bum, Ajde, tako. dobro. Idemo, znači, pa ovdje ko pogreši on je izgubio. Da. Može. Da. Znači igra se do 3. Ajde. Ovo je teško. Ajde. Ajde, Da više. se dogovorimo, gubitnici imaju pravo. Ajde, gospodine. Ajde. Dobre. Daj. Meni je bilo teško, sad je tebi još teže. Više, ajde. Ajde. To. Manji. To. Daj. Više. To. Više. Tako je. Pripučujemo. Da, također mi. Više. Tako je. Manj. Pogledaj sliku, brate. Daj ovo. Više. To. Ajde. Ti dobiješ lake. Više. To. Okej. Tako je. Prvi put čujem ono. Gubitniče, Brate, idemo. prvi put sam čuo. Znači, ja sam pobedio. Inače, specijal neću da vam još otkrivam. Mislim, to je njegov kanal, neću kažem. Znači, samo jedan sub fali i da. Šerujte ovaj klip, lajkujte ga, postavite subscribe. Jedan sub, ajde, Postavite sub ako to već niste uradili. I komentarišite. Hashtag boom, svi opet. Znači, spamujte. I recite koje igrice da igramo. Da, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav. Ćao. Baš je super klip. Da, super, ja ga nisam stopirao, ono.